I evo nas u konačno najnovijem originalnom PES-u 2017, jel' tako? Jeste. E, pre nego što počnemo da igramo, i ove godine serijal Tata Sin, kao i što je bio u 16-ici, napravit ćemo mali uvod. Dakle, konačno ovo je kupljeno. Jeste, kupljeno je ko šta je... Jedno vreme bila je nedostupna u Srbiji zbog piraterije. Jeste. Košta 4900 dinara u originalnoj verziji, u prodavnici platite toliko i kupite igru. Kad kupite igru, prvo i osnovno, znači uz igru dobijate serijski broj koji ukucavate u predviđeno polje. U Steamu. Jeste, u Steamu, a da bi mogli da ukucate serijski broj igra, mora da instalirate Steam i da napravite nalog vaš na njemu. Evo, to ovde piše u desnom. Gore desno. Gore u desnom uglu vaših ekrana, pa možete vidjeti. Kad instalirate i napravite nalog na Steamu, prosto će vam Steam dozvoliti da instalirate preko njega igru i posle da igrate. Kao što je moj dragi sin rekao u početku, nije bilo moguće igrati ovu igru preko Steama, posle je moglo za ovaj naš region. Zašto? Zbog prevelike piraterije. Prema tome ja razumem i to da se nema para, ali znači teško da možete krekovati PES ove godine. Koliko smo mi gledali po internetu, to još niko nije uspio da uradi kvalitetan krek da napravi, pa vam mi preporučujemo da odvojite lepo 4900 dinara i da kupite ovu igru. I kao što vidite, mi smo sad ušli u igru, ona vam nudi skoro iste stvari što i prošle godine, pa ćemo mi sad krenuti redom da vam to objašnjavamo, samo da se ovde raspete ove žice. Zbog moj džojstik. E, to da. Ajmo redom. Idemo od prve strane, vidite, play match, kad uđete tu imate da igrate egzibicijni meč na internetu i egzibicijni meč u offline modu ili u single playeru. Idemo dalje, quick match opcija za internet, online division opcija za internet, ovo je takođe opcija za internet, takođe pored njega opcija za internet. Idemo dalje, sledeća strana. Liga šampiona, Liga Evrope, Azijska Liga šampiona, obična liga, kup, takođe online takmičenje ili lige. Idemo dalje, moj klub, Master Liga, postanite legenda, trening u edit modu, sad ćemo tu za trenutak ući, u edit modu. Imate igrače, playere, menadžere, nacionalne selekcije, transfere, stadione, takmičenja i izgled vaših takmičenja koje napravite. E sad, šta je ovde bitno? Ovde treba reći da kad uđete u timove, evo uđete ovde u timove, u početku igre vi ćete imati nešto licencirano, nelicencirano, znači pokušajte da na internetu pronađete patch koji vam popravlja imena timova, grbove liga. U ovom našem patchu koji smo skinuli, jedino Porto nije licenciran, tako da smo mi ispravljali. Vidite, mi smo kao prošle godine ovde napravili u engleskoj ligi tim Oksina, naravno Partizan, Crvenu zvezdu, i napravili evropsku ligu 1 i Evropsku ligu 2 preko onog Competition Structure. Jeste, preko Competition Structure i napravili, znači, umesto engleske prve i engleske druge lige, našu evropsku prvu i evropsku drugu ligu. Znači, potražite pečeve za korekciju imena, grbova, liga, grbova timova, imena i dresova.
timova koje imate u PES-u. Generalno, ovaj PES je savršen. Mi nemamo ni jedan dodatak, znači ne jurcamo dodatke. Samo je ne lopte smo ubacili. Samo lopte i ovu korekciju imena. Evo sad ćemo i da pokažemo lopte kako izgledaju. Također ćete potražiti na internetu. Igra kuće, ja ću da igram u gosti. Dobro, dobro, sad ćemo i da krenemo polako. Znači mi imamo samo korekciju imena i lopte ovaj, što se tiče modova. Drugo ništa nećemo ubacivati jer je ovo zaista presavršeno određeno. Evo su ovdje dole lopte kao što vidite na vašim ekranima. Pogledajte kako lopte izgledaju. Zaista moćno, idemo polako jedna po jedna. Zaista moćno. Eto, mi smo to skinuli. I kao što vidite ovdje imate, mi igramo na najtežem nivou, neka bude dužina meča 10 minuta, upali ovdje penale, izmena 3, e sad da vidimo u kojem ćemo ovako, mislim bez veze ili ovako, zaustavi. Ajmo, zaustavi. A gdje si to u našoj, ajde dalje, da vidimo znači. Ajmo, zaustavi. Užas. Dobro, nije užas, ali šta je bitno? Da biste igrali sa vašim editovanim timovima, morate u početku pre kretanja meča da izaberete live updates, treba da bude off, znači isključen, jer ako imate live updates on, on će da vam postavi sve transfere i izgubit ćete vaše timove. Znači live updates off mora da bude. Koji ćeš ti igrati? Čekaj da vidim. Daj ove treće. Ajde. Čekaj ja da izaberem ove. Ajde. Znači live updates off i igrat ćete sa vašim editovanim timovima ukoliko ste ih pravili. Samo stadion. Evo vidite, stadioni su perfektni, ovdje birate da li igrate noću ili danju, sezona kad igrate, odnosno godišnje doba, proleće, odnosno ili zima, a vreme sunčano ili kišovito, trava normalna, ili random, kod nas je sve to random, pa bismo mogli polako da krenemo, da ja tebe oderem, se upalio penale na 10 minuta igramo. Na 8. Da... Ne, na 10 stavi, na 10. Na 10 stavi i da krenemo. Kao što vidite, mi smo ovdje napravili, malo izeditovali Partizan, napravili Partizan, doveli neke transfere, pa ćemo da vidimo ko će koga tu da pobedi. Ovog puta ćemo pozdraviti, kako se zove Janin brat? Vlada. Vladu i Janu, oni su igrali na PES-u 2013, evo nas dvojica ćemo da igramo na PES-u 2017, pa ćemo da vidimo ko će koga da oderem. Jao, ne! Ne! Ništa, dobro je, dobro je. Sunzi ti kalajsan. Ne. Umalo. Još i tvoja lopta, svaka časa. Pa moja će da bude, nego koja. E, pa... A? Ajde. Gdje je lopta? Pa ovaj mi uzao loptu. Evo, ja nisam izmenio igrači. Dobro, nema veze. Ne! Ne!
Inače još jedna ovako. Sad mogu da se slikam. Ništa. Dobro je. Inače, mi ovo radimo sa Bandicamom, ako radite sa Frapsom, on će da ovaj... Secka ko bo. Secka i pašće vam ovo. FPS. Igra, pašće vam FPS u igri. Nadamo se da Bandicam neće tako da... Ovo mi skočio na vrat. Ne! Go. Ništa, dobro. Dobro je. Ajde, da ćeš. Kako si ti naporan čovjek, gledaj ovo. Ne mogu da te se otarasim, je. O! Kad sam ovo. Ma dobro, ne možete da budeš šta hoćeš, ali ne mogu da te se otarasim, je. Ne! Ništa. Sunce ti kao... Ne, bebe! Bože, vataj ovu loptu, je. Opet! Ništa. Pa koliko ti sreće u životu imaš? Pa ništa, dobro. Inače, mi smo srećni, lako je nam na 60 FPS. Dobro. Fino ovo radi ovaj Bandicam. Šta? Kaka bre faul je. Pa ti si mene faulirao je. Viš da se ovaj mučenik savio do zemlje. Ništa. Inače, ako hoćete, NBA 2K17 stata protiv Sina. Biće i to. Tu također napravili roster. Jest. Ja s mojim Torontom, da nije bilo se samo to. Biće i toga. Ali ako želite, to komentarište. Pa čoveče, šta uradi bre ti? Go. Daj bre sunce ti kalajseno, koliko si se ti napumpao? Nisam puno. Malo. 99. Nije. 82. Nisi 82. Sačuvaj Bože ovaj sudija! Ovaj mi jaše... Ovo igrač baš... Ovaj ništa ne svira za mene, samo svira za tebe. Pa, znaš onaj stara izra? Jeli. Koja bre stara? Ništa, dobro je. Znaš onu staru izra koju vezam za pare? Ne znam, koju? Za pare se sve radi. Aaaa! Moja pa moja. Kupio se sudije. Aj, za koliko bi pa dobro, mislim da baš puno plati. Šta je ovo, ja ne mogu pređe centar. Nema ništa. Oka. Inače, default grafika je zaista sjajno. Pogledajte ovdje ove šare. Po terenu. Po terenu, gdje si ti sad pošao? Šta radim bre, Pa daj bre! Majke ti pa... Pa daj bre više! Inače imate... Opa, ništa, pusti! Imate opciju i da uključite fluidnu formaciju, to je da vam se... On igra sa tima, ja ne. Mene što je sad malo pao FPS, da... Nije ni vratit. Znači šta te da kažem, imate... uključenu fluidnu formaciju, imate mogućnost tu isto kao prošle godine. Pusti.
da vam se tim prilagodi protivničkoj igri. Ali to, ja to ne koristim zato što ja, oni to ima upaljeno pa se prilagodi svakom ovom napadu. Ja svaki napad igram drugačije pa je zato to loše. Ne, igrači su vam drugačiji. Ne! Nije, nije. Ajde više bre! Pusti, pusti, pusti. Pa pusti ga je! Go! Pa vidjela sam. Šta imate da izjavite? Ništa. Previše sam se raspričao. Od sad čuti me. Od sad ću ja da pričam. Ja sam uzeo slušalice da ne bi bila tišina u klipu, pa sam zato malo zastao na terenu. Prvo poluvreme 1-0 za mene, šta imate da izjavite poluvreme? Ništa, idemo na drugo. Idemo na drugo poluvreme. Dakle, ovdje si negdje priklještio ove slušalice. Tako. Sad su slušalice kod mene. I sada možemo da nastavimo dalje. Dakle, sad ima da se vidi ko... čija majka crnu vunu prede. Dakle, tata i ja zovemo se Roda junior i Roda senior. Skoro isto izgledamo, ali ja sam lepši naravno. Jel tako da sam ja lepši? Šalim se. A? Ja sam te napravio, nemoj da me zagovara. Drži ga, drži ga. Inače, meni su ove slušalice probile uši. Ali nema veze, ja ću i dalje da komentarišem i ovo je faul, jel' tako? Da. Šta? Ništa, ništa, samo ti igri, ne. Dobro, jeste bio faul, realno. Šutiraj odatle. Hvala za loptu. Inače, ako želite da snimamo multiplayer PES, naravno recite. I krenut ćemo da snimamo, ali onoliko koliko možemo zbog serijala Škola. Dakle, uglavnom će vikendima biti gameplay kao što smo već nekoliko puta rekli. Samo da znate, koji ne gledate baš toliko serijala Škola, već samo gameplay. Pa eto, samo to da vam nagovestim, da uglavnom vikendom idu gameplayvi, a ako budem imao vremena, možda čak bude i u tokom radne nedelje, odnosno tokom takozvane školske nedelje. Dakle, ovo je za sad vrlo čvrsta utakmica, niko ne popušta, osim što sam ja iz kornera dao na jedan gol. Sad ćemo opet na istu foru. Ajde, Bale. Šta bi? Sad si imao sreći više nego pameti. U prečku. Ili u stativu, nisam dobro video. Ja mislim da je to bilo pored. Ja mislim da je udarilo u... Pa čulo se da se udarilo u nešto. Sad ćeš ti da skočiš. Da, ovo je bio faul, ali... Sudija očigledno mene voli. Ne njega. Sad idemo jednu moju klasiku. Tako. Ovo sad što je bilo, ovakav napad je moj klasičan napad. Evo, sad ćete da vidite.
Ne, nisam njemu hteo, ali nema veze. Eh, ovo su moji klasični napadi. Samo što sam mogao da centram, ali sam malo zbrzao. Izmene, a? Jel' izmene? Ne voljamo ništa. Što? Da vidimo šta ja mogu tu da izmenim. Mogu bi da dam priliku... Pogbi, ajde, njega nisam još testirao. Tako. Malo su mi se iskrivila leđa. Ali nema veze. Da vidimo ovdje koga još možemo da ubacimo. Možemo čisto radi skoka Kjelinija da ubacimo umjesto Cahilla. I šta ti menjaš. I ubacuješ napada. I da vidimo, to je za sada to. Ajde, nastavljamo ništa dalje. Ovo. Zato što gubi. Zašto ne možeš da se približiš golu? A? Zato što nisam. Pa skoncentriši se. Na što te ovo gore podsjeća, ovo gore desno? Eho, ovo je sad klasika napad. Ih, kako ga pogodi. Uff. Sad ima šansu, sad se koncentriše. Ja igram čvrsto odbranu, ne možeš da me prođeš. Drži. Ajde, trči. Ja, ovo je senjorita, jel' tako? Ne mogu baš ceo tim da ti prođem. Kroz noge si mi šutno. A ovo što mi publika probila uši, čoveče. Drži ga, drži ga, drži. Nema ovo, I to Thiago Silva. Drži ga, drži ga. Inače, u ovom pesu penali su mnogo poboljšani. Vidjet ćemo da li ćemo doći do penala, čisto sumnjam. Tako. Kako mi ni jedna tak balon lopta ne prođe? Možda zato što previše brzam, ali nebitno, ne može baš sve uvijek da uspe. Dupli pas. Nije izašla. Nisam njemu hteo! Drži ga. Probi mi publika uši. Dobre. Ne! Dobre, jedini šut u utakmici. I promašio si. Svaka čast. Uj! Pogrešno dugme. Dodaj. Tako. Za malo da te izdriblam. 85. minut. Znači 86. Što vidite, ne... FPS. Što? Što si to uradio? Ajde, ovo ti je možda posljednji napad na utakmici. Sad kad mi da gol.
Gde ćeš ludaku jedan? Vidiš što se bori. Posljednji napad. Ne, znao sam. Penal! Ne! Penal, penal, a sad ću da ga probaš. Sad ću ti odbranim penal. Ko je ludak od mojih šutera? Ozil. Gde se menjaju? Na B. Najbolje Willian izvodi. Willian, 90. Šta vredi kad će da probaš? Neće. Ajde, enter. Sad ćemo da vidim. Ovamo. Eto ga, ja mislim da si mi namestio ovaj penal. Nisam ti namestio, hteo sam da ti uzmem loptu. Vidiš, hteo sam loptu da ti uzmem. Dobro je, dobro je. Pogodio sam stranu, ali ne i visinu. Hej, ja sad moram da dam gol. Daj bre sudija. Idemo na penale. Ovo je prvi put penale da igramo. Ja sam uvek nesrećen i uvek izgubim u penalima, iako znam najbolje da branim, pošto sam ja i trenirao kao golman. Pozdrav za onog tvog čuvenog trenera. Uroša. Koga si napustio čemljena. Jest. A znaš kad će da se vratiš? Nikad. Nikad. Ja 99 izvodim. Ovako. Gdje si zapričao oko Čabrinovića? Ma pusti bre Čabrinović. Ladno Ivanović. Courtois bolje izvodi penale od Ivanovića, ali nema veze. Idemo. Ajde. Ti prvi valjda izvodiš. Ja sam domaćin. Ako si tamo šutno, sad ćeš u drugu stranu. Sad ćemo da vidimo. Ne viri. Neću. Tamo ide. Na ne, pa daj. Promašio. Kako je ovo bilo smiješno. Tamo ide. Promašio. Opet! Pa treba samo da ga pipneš, ne toliko dugo da ga držiš. E sad ću ja da promašim. Da. Moraš da ga pipneš sam. Tamo ide. Prvi put kad smo igrali penale, svi su pogađali. Koji sam ja glupan. Sad pogodim. Kako sam ja srećen. Sad ako promašiš, gotovo. Možeš u sredinu da šutneš. Pa šta je ovo? Sve si promašio. Sve si promašio. Bravo. Pa ne znam. Sad je nešto bilo ne... pogrešno, ne znam zašto. A ja sam mogu da te pobedim 5-0. 5-1 u stvari. Eto, to bi bilo to. Što se tiče oklipa. Što se tiče predstavljanja pesa, bit će još... Što ti se tresu ruke. Zato što sam se iznervirao, nisam dao ni jednog iz penala, bre. Taj je ovo, ko je ovo napravio? Zato je FIFA bolja. To ćemo da kupimo. To bi bilo to što se tiče PS17, nastavit ćemo dalje kad nam vreme dozvoli. Nadamo se da ste uživali. Doviđence. Ćao. Ćao. Ćao.